Laza Kostić i danas predstavlja jednu od najfascinantnijih figura ne samo naše književnosti, već i čitave kulture, kao što je bila i ljubav koju je delio sa Lenkom Duđerski, pravom ali nemogućom. Ja stvarno ne znam kakav je Laza Kostić, ja znam priče o Lazi Kostiću. Ono što je, mislim da bi bilo pogrešno da sam sledio put tih priča koje se toliko razlikuju, da ne znam te za koju da se opredelite. Ja sam jednostavno, i to je bilo pogrešno i za film, ja mislim i za mene, pogubno. Tako da sam morao da se bavim scenarijom koje je napisao Zdravko Šotra i da sledim tu nit koju je on izvukao. Lenka zaista jeste fascinantna osoba u smislu imamo faktografski šta je ona sve znala i čije je bila. Imamo priču o njenim roditeljima, o njenom porodičnom stavu, o tome da je govorila 4 jezika, da je jahala, pisala pesme, ali opet mi nju najviše poznemo iz zapravo kroz oči jednog zaljubljenog pesnika. Film u kojem pored Vojina Ćetkovića i Tamare Aleksić glumi veliki broj naših velikana, uskoro će biti emitovan na televiziji u vidu serije od 11 jednočasovnih epizoda.